Agamemnonove priče. Pomahnite li zet iz Zaječara? Priča Desimira Milenovića. Hladno zimsko jutro. Tek je 5 časova, ali 19-godišnja Nelica Simić već žuri na posao. Mlada medicinska sestra, zaposlena kao negovateljica u dečijem obdaništu, treba da stigne na posao pre očeva i majki koji će dovesti na čuvanje svoje mališane. Njena 8-mesečna ćerkica Jelena ostala je kod kuće. Iznenada se odnekud stvorio Miodrag Milovanović, njen bivši muž. Odmah je počeo da je basipa psovkama i pretnjama. Mlada žena je shvatila da ne može da očekuje ništa dobro, pošto u to vreme u ulici koja od periferije vodi prema centru nije bilo prolaznika, ona je, uvidevši opasnost, počela da beži. Rade Milić, radnik iz obližnjeg sela Bulinovca, koji je naišao tuda svojim fićom, pritisnuo je košnicu i stao čim je ugledao očajnu ženu raširenih ruku. "Spasavajte me, vodite me u miliciju", zavapila je Nelica. Milić je otvorio vrata, ali je istog trenutka kad je Nelica pokušala da uđe, u ruci njenog gonioca sevnuo veliki nož. Većina od 8 udaraca u leđa bila je smrtonosna. Jedna porodica zavijena je u crno. Na kući broj 17 u ulici Branka Metalca u Knjaževcu veliki crn barijak. U kući tuga. Neličina majka Vinka, radnica u Ledi, i očuk Nenad, autoelektričar u Podvicu, nemoćno lome prste. Sve smo učinili da nam mala Jelena ne ostane bez majke, da naša Nelica ne bude žrtva tog siledžije. I lepim rečima, i prijavama milicije, Miodrag je izgleda osudio Nelicu na smrt, čim se uverio da mu se više neće vratiti. A da je to kojim slučajem je učinila, ne zna se šta bi bilo gore, živeti sa njim ili umreti. Mi ga ne optužujemo, samo osuđujemo sudbinu što ga je naša Nelica uopšte srela, kažu njih dvoje skrhani bolom. Lošijeg izgleda i nije mogla da sretne. Miodrag je siledžija, lopov, sadista, manijak. Takav je i u pričama ljudi koji ga znaju, takav je i u sudskim dosijejima. Nelici je otac umro kad je imala 11 godina. Ipak, majka Vinka je nastojala da njena ćerka to ne oseti. Okruživala ju je pažnjom i roditeljskom ljubavlju. Mnogo je žrtvovala da joj omogući da ima sve što i njene drugarice. Kasnije, kad se Vinka udala za autoelektričara Nenada Miloševića, za Nelicu i Vinku su došli bolji dani. Nenad iz ranijih brakova nije imao dece, pa je Nelicu prihvatio kao najrođeniju. "Ja nisam tvoj tata, ali ti si moja ćerka", često je govorio. Mislim da se ni mnogi očevi nisu tako očinski odnosili prema svojim ćerkama kao Nenad prema Nelici, priča njihov prvi sused Mirko Glišović. Nelica je to umela da uzvrati. Njene đačke knjižice su uvek bile prepune petica i u osnovnoj, a i kasnije u srednjoj medicinskoj školi u Zaječaru. Učila je dobro, bila je vredna i povučena. Krasile su iskrenost i čestitost. I baš zato je njenim roditeljima i svima koji su je znali bilo teško da poveruju da će joj život podariti mladića kojem nije mogla da se pripiše gotovo ni jedna lepa osobina. Zaista ni jedna. Sa Miodragom su inače u Zaječaru, gde je stanovala, upoznale njene drugarice, devojke iz Knjaževca, koje su takođe bile učenice ekonomske škole i koje su se već zabavljale sa nekim Miodragovim drugovima. Nasuprot njima, Nelica je bila veoma povučena cura. Zbog toga što nije imala mladića, drugarice su joj se čak i podsmevale. "Mama, više me niko neće zadirkivati. Našla sam najzad mladića", rekla je u maju prošle godine majci Vinki, došavši kući u Knjaževac. Na licu lepoškaste devojke, međutim, nije bilo radosti pomešane sa sramežljivošću. To je Vinku navelo na sumnju. Rekla mi je da ju je Miodrag Milovanović silovao. Posle toga, kao da joj više nije bilo spasa. Miodrag ju je držao kao u kavezu, kao na nišanu. Nikud bez njegovog znanja nije smela da ode, ni sa kim da razgovara. Bio je strašno ljubomoran, tukao je, zlostavio. No, Nelica je međutim sve to krila od nas, priča žena sa crnom maramom. 16. aprila prošle godine Vinka i Nenad su čuli još neprijatniju vest. Nelica je stigla u Knjaževac gravidna. Trudnoća je bila poodmakla. Roditelji su bili stavljeni pred svršen čin. "Crno dete", dočekali su se majka i očev. "Pa još ni školu nisi završila. A šta se može?" Skrušeno je slegla ramenima.
I nije se, čini se, ništa moglo. Miodrag je detetom hteo da je veže za sebe. U dosijejima Okružnog suda u Zaječaru piše da je zbog pokušaja silovanja 16-godišnje J.S., bilo je to u vreme kad se već uveliko zabavljao sa Nelicom, 25. februara 1976. godine Miodrag Milanović zvani Miki osuđen na 10 meseci zatvora. Učenicu iz obližnjeg sela, koji je te večeri prvi put video, bukvalno je pretukao nastojeći da je privoli na polni čin. Udarac nije mimoišao ni prolaznika koji se te večeri našao pored zelene pijace u Zaječaru i koji je nesrećnoj devojci pokušao da pomogne. Vrhovni sud Srbije potvrdio je ovu presudu i siledžija je, zahvaljujući veštoj laži, na izdržavanje kazne u kazneno-popravnom domu u Nišu ispraćen sa svim počastima. Zvaničan nalaz zaječarskog neuropsihijatra dr. Aleksandra Nicića, koji je posle ovog pokušaja silovanja pregledao Milanovića, glasi: Miodrag Milanović je osoba oslabljenih etičkih regulativa, slabo socijalna, a pokazuje psihopatska obeležja. Konzumiranjem alkohola to se kod njega pojačava. Domovi za vaspitanje mladeži i zatvori nisu od Miodraga uspeli da stvore zdravu i društveno korisnu osobu. Nisu, iako je u njih krenuo još u 11. godini. Kao problematično dete razvedenih roditelja, danas 22-godišnji ubica, poslati u dom za vaspitanje mladeži u Beogradu. Iz Beogradskog prebačen je u Niški dom. U ovom je biografiju obogatio sa nekoliko težih krađa, pa je osuđen na 1,5 dana boravka u domu za vaspitanje mladeži u Negotinu. U Negotinu je i završio bravarski zanat. To mu je, kada je 1974. godine najzad stigao u Zaječar i nastanio se kod majke Ljubice u ulici Proletarskih brigada, i omogućilo da se i zaposli. Pijančenje i lumperajke po kafanama postali su mu privlačnije od klješta i turpije. Ništa manje mu nije bila privlačna ni Nelica, koju je voleo na neki svoj način. Nije prošao gotov ni dan da je nije tukao, maltretirao i zlostavljao. Bio je poznat i po tučama u gradu, suprotstavljanju milicionerima. Bahatost i siledžijstvo strašnog Miodraga prekinulo je, međutim, vreme za odlazak u zatvor. Bio je to 1. april 1976. godine. Moram na odsluženje vojnog roka, pa bi Nelica i ja trebalo da se venčamo, uostalom dete je već na pomolu, rekao je Neličinim roditeljima. A inače, zbog psihopatskih osobina, Vojna lekarska komisija ga je proglasila nesposobnim za vojsku. Ne sumnjajući u Zetovljevu priču, Vinka i Nenad su u obližnjem selu Vasilju priredili veliku svadbu. Previše su volili svoju Nelicu da joj i to ne bi učinili. Za zeta regruta je to istovremeno bio i svečani ispraćaj na odsluženje vojnog roka. Mislili smo možda će ga vojska opametiti, ali samo 3 dana posle njegovog odlaska doživjeli smo novi šok. Naš prijatelj iz Knjaževačkog SUP-a obavestio nas je da je Miodrag u stvari na izdržavanju kazne u Nišu. Sledili smo se prosto, kažu Vinka i Nenad. Za Nelicu, međutim, to nije bio šok. Miodrag je i ranije rekao da mora u zatvor zbog pokušaja silovanja, ali takođe i veoma ozbiljno zapretio da o tome ni reč ne kaže roditeljima. Danima tučena i zlostavljana morala da ćuti i da trpi. Nelica nije više mogla da se pomiri sa tim da sa takvim mladićem nastavi život. Svakodnevno batinjanje srušilo je i poslednju nadu da može da se popravi situacija. Hoću da se razvedem, sa njim se više ne može. Te robije mi je zaista dosta, rekla je majci i očuhu unesrećena mlada žena. U međuvremenu, dok je Miodrag bio vojnik u Nišu, Nelica je postala majka. Rodila je ćerkicu. Kada se vratio sa izdržavanja kazne i kada je shvatio da Nelica, koja se u međuvremenu od njega razvila, više ni po koju cenu ne želi da se vrati, Miodrag je počeo da preti. Iz zatvora u Nišu, Miodrag je Nelici redovno slao preteća pisma. Razvod ga je posebno razjario. Osetili smo da može da dođe do najgoreg. Gotovo da je iz dana u dan dolazio iz Zaječara u Knjaževac i ovde je naravno nastavio da pijanči. Pijan je najviše i pretio. Zbog toga smo podneli prijave stanici milicije u Knjaževcu, kažu Vinko i Nenad. Kolege iz Knjaževca, pošto je to u nadležnosti SUP-a Zaječar, dostavile su nam ove prijave na vreme. Miodraga smo odmah pozvali i naredili da se tako ne ponaša. Zakon, uostalom, više od toga i ne dozvoljava, rekli su u sekretarijatu unutrašnjih poslova u Zaječaru. Nažalost,
nama dobro poznati Miodrag je ostvario svoje pretnje. Da nije, danas bi i naš drug i kolega Ljuban Savić bio živ. Ljuban Savić je poginuo prilikom hvatanja ubice. Posle zločina u Knjaževcu, ubica je pešice krenuo prema Zaječaru. U Zaječarskom SUP-u je objavljeno mobilno stanje. Ubicu je trebalo što pre lišiti slobode. Jedna od zaseda bila je postavljena i u selu Borovcu na domak Zaječara. Tu su bili milicionari Ljuban Savić i Vlastimir Canić, mladići koji su mnoge službene zadatke uspešno obavili. I iznenada, tog popodneva, u petak, odjeknula su 2 pucnja. Canić je zabunom pucao u svog druga. Ljuban Savić je na mestu ostao mrtav. Za 2 dana ugasila su se 2 života. 3. dana, odnosno u subotu uveče, ubica je pao u ruke pravde. Zaječarskim milicionarima je pomogla ubičina majka Ljubica. Omogućila im je upravo da mu postave zasedu u njenom stanu u ulici Proletarskih brigada 23. Stigao je u 8 uveče. Svakako bi i pre da mu utočište nije pružio prijatelj Rodoljub Colović. On se, zbog skrivanja ubice, takođe našao iza brave. Naš drug i kolega Ljuban ne bi poginuo da Miodrag opet nije podivljao. U stvari, nikada se on i nije smirio. Čim je izašao iz zatvora, silovao je jednu devojku. Upravo smo se spremali da tužilaštvu podnesemo krivičnu prijavu kada je stigla vest o zločinu u Knjaževcu, kaže Svetislav Diković, načelnik SUP-a Zaječar. Samo dan kasnije stigla je i vest o smrti milicionara Ljubana Savića. Ljudi koji su u stotinama situacija pokazivali hrabrost i odvažnost, ovog puta su jedva smogli snage da vest o Ljubanovoj smrti saopšte njegove supruzi i roditeljima u Poljavnicama kod Bosanskog Novog. Ljubanov 3-godišnji sin Saša će tek posle nekoliko godina shvatiti zašto se njegov tata više nikada nije vratio kući. Proći će mnogo godina dok i mala Jelena ne sazna zašto je njena mama zauvek otišla. Teško je međutim shvatiti da neko otvoreno preti ubistvom, a niko ne pokušava da ga u tome spreči. Tim pre što ovog puta nije pretio zaljubljeni mladić, već poznati siledžija, kriminalac i psihopata. Nelici kao da niko nije mogao da pomogne. Na grobljima u Knjaževcu i Poljavnicama kod Bosanskog Novog 2 sveže humke. Nelicu je ubio siledžija. Ljuban je poginuo prilikom njegovog hvatanja. Doduše, zvaničnog saopštenja još nema, ali je poznato da je ubijen iz nehata. Ljubanov kolega Canić je pritvoren. U zatvoru Okružnog suda u Zaječaru plače za drugom koga je nehotično ubio. Miodrag Milanović je miran i hladnokrvan. Takav je, uostalom, bio i onog jutra kada je sa 8 uboda nožem usmrtio svoju bivšu ženu Nelicu.